Za mene kao govornika je moja starost. Poslije Hrvoje ja sam najstariji, nisam mogao vjerovati da će to biti, ali jesam Boga. Mi 81 godinu za mjesec dana. I evo, draga Vesna, dragi Eugenio i Guillermo, dobrodošli u Mimice. Mimice vas voli, vidite. Da li ste očekivali ovoliko mnogo Mimica da vas dođu, da vidite. Dakle, ova naša troje iz plemena, tako su sebe nazvali, i naslovnicu slike stavili kuću moje pokojne matere gdje se rodila, su došli ovdje u Hrvatsku na poziv hrvatske vlade i matice iseljenika. Imali su prekrasne prezentacije njihovih fenomenalnih ovih uradaka, mali pričica u knjizi Troje iz plemena. U Zagrebu, u Kaštelima, u Splitu, na Filozofskom fakultetu u Splitu, jučer u Omišu. I evo, sada su ovdje u Mimicama da odaju jedan mali omaž, jednu malu ploču u čast svih onih Mimičana koji su emigrirali, posebice u Čile. Evo, prošlo je točno 140 godina od dolaska prvog Mimice u Čile. Dakle, mi se družimo sa Čilancima 140 godina. I oni su počeli savijati svoje gnjezdo u toj novoj domovini negdje 1879. godine. Evo, poslije Prvog svjetskog rata mnogo više Mimičana je krenulo u Čile. Međutim, kao i ovdje, otišli su iz tog siromašnog provenira, otišli su u Punta Arena, malo veći grad, čak je brat od Guljerma bio gradonačelnik 4 godine, inače vodi radio postaju dole, njegova sestra je vodila, Marija Anđelika, vodila je privatnu gimnaziju dole, jeli? Brat mu vodi veliku tvrtku za odvoz specijalnog otpada iz bolnice. Dakle, puno naših Mimičana je u međuvremenu postalo viđeno.
ali mislim da je ovaj Vladimir Mimica, koji je bio gradonačelnik, udomaćio ime svim Mimičanima u Čileu, proširio ga. On se ipak bavi promocijom 40 godina. I tako da je Mimice za oko 300 Mimičana u Čileu udomaćeno prezime, kao što je u ostalom udomaćeno i u Zagrebu. Prije dok su bili telefonski imenici, imali smo cijelu stranicu u Zagrebu i cijelu stranicu u Splitu i cijelu stranicu u Omišu i cijelu stranicu ovdje u Mimicama. Bogu hvala, drago me, ja sam u jednom trenutku rekao da nas ima isto u Čileu kao ovdje, nije istina. Ipak nas u Hrvatskoj ima dvostruko više. Evo, oni... Mislim, sada dobro žive, ali taj sami početak života u Porveniru, ja ne znam ko je mogao tamo preživiti, osim Bračana i Mimičana, jer tamo su vrleti i tamo je bura, istog intenziteta puše kao kod nas, ali ima ovaj, mnogo je hladnija. Evo. Tako da su ti naši ljudi tamo formirali život i stvorili raznorazne sudbine. Sad su svi po velikim gradovima, svi su uspješni, svi su poduzetnici, puno inženjera, liječnika itd. itd. Evo, ja bih završio, nadam se da nisam puno pričao. Hvala lijepa. Dobar dan. Dobar dan. Je vais m'exprimer en français et puis elle va m'aider à traduire à la langue que je ne maîtrise pas, hélas. Izrazit ću se na francuskom i ja ću pomoć prevesti na jeziku kojem on nažalost ne govori. Vous avez écouté l'introduction de Vojko. Vojko est le fils de Vid. Et Vid, c'est l'histoire de Mimice. Čuli ste priču Vojka, Vojko je sin Vida, a Vid je, c'est l'histoire. Je priča, temelj Mimica. Merci, Vojko. Hvala, Vojko. Et nous sommes tous les trois aujourd'hui très contents et nous sommes ravis, fiers de nous trouver ici parmi nous. Jako smo sretni i ponosni što smo ovdje među zajedno s vama. Nous formons une grande famille, une grande tribu. Činimo veliku obitelj, veliko pleme. C'est la tribu de Mimisa qui sont ici, qui sont nés ici et qui sont partis partout dans le monde. To je pleme Mimica koji su rođeni ovdje, koji su živjeli ovdje i koji su otišli svugdje po svijetu. Notre contribution à nous trois avec ce livre trois de la tribu est une contribution au nom de l'ensemble des familles Mimisa. Naš doprinos preko ove knjige je doprinos za sve iz obitelji, svih obitelji Mimica. Nous avons une chance inouïe, une chance énorme de nous trouver ici aujourd'hui. Jako smo sretni što smo danas ovdje s vama. C'est la chance que nos grands-pères et que nos pères n'ont pas su, car ils n'ont pas pu retourner dans cette terre. To je sreća, to je prilika koju nisu imali naši očevi, djedovi, koji nisu imali, znači, vratiti se ovdje, doći ponovo ovdje. Donc je voudrais associer l'ensemble de vous à cette joie que nous ressentons aujourd'hui de retourner à la terre de nos parents et de nos grands-parents. Želim vas pridružiti, znači, u ovu veliku sreću ovim povratkom ovdje u zemlji naših predaka. Aujourd'hui nous concrétisons un rêve. Danas ostvarujemo jedan san. Et qui est le rêve de nos ancêtres? To je san naših predaka. Donc merci à tous, merci en particulier à Mladenka. Zahvaljujem se svima i Mladenki posebno. Merci à Mio. Merci, hvala mi. Merci à Ivan. Hvala Ivanu. Pour avoir permis que ceci se fasse. Što su nam omogućili da se ovo realizira. Et voilà, ce sont ces quelques mots que je voulais vous transmettre ce matin et vous dire que c'est au nom de nos grands-parents que nous sommes ici. Eto, to su te riječi koje sam vam htio podijeliti s vama i u ime naših djedova i baka smo mi ovdje zajedno s vama. Hvala puno. Ivica, sada. Možda Guljeru. Učeli... Dobar dan, puno hvala. I just want to say that I'm very happy to be here. And I look at these mountains and I think of my father Meto, who was always dreaming to come back and swim in that sea. So I
I think I will accomplish his dreams. And thank you very much. Da je moj otac ovdje, odmah bi se išao kupati. A i ja kad sam prvi put došla u Mivice, nisam se raspakirala, nego skočila u more. Jer tamo se ne mogu kupati. More je ljeti plus 12. Evo. Thank you very much. Thank you for being here. Buen español, ¿quién traduce? ¿En español? ¿Español? Sí. Ah, pues tú traduces, Katia. Sí, pero si tengo un lento. Problema... Lento. Ah, ya. Lento. Y frase corta. Sí. Frase corta. Sí, ya. Muy buenas tardes, ya creo que es. No, buenos días. Dobardán. La verdad es que es emocionante estar aquí. De donde salieron nuestros ancestros. Y precisamente este velero está mostrando, está apuntando hacia el sur. Hacia donde emigraron nuestros nonos. Por lo tanto, la felicidad y la alegría de estar con esta gran tribu. Y en recuerdo de ellos que partieron y que están junto con nosotros, porque mi bisabuelo también está acá en el cementerio. No, bisabuelo se ha llegado a Riemann. A njegov pradjed je isto pokopan u ovom groblju. Muchas gracias. De nada. Hvala. Evo Ivica. Če Ivica dati? Ne treba, ne. Ne treba. Samo da grupa Mimičana s pjesmama napravio se jednu zbirku pjesama. I to je zove suvremena Mimička lirska poezija. A c'est la poésie lyrique de contemporaine de Mimice. I zato sam napisao jednu posvetu za vas. Ove, vi ste napravili knjigu Trojica iz plemena. Ste fait le livre Trojice. Ova je grupa Mimičana. Ova knjiga ja sam dopunio, ne piše tako, ali ja sam napisao ka posvetu. 11 iz plemena. 11 je napravilo pjesmu. Vesna Mimica na dar da doživi dušu plemena Mimica. Mimice studeni 12. i tako dalje. Gospođa Mimica, izvolite, možete eventualno organizirati to. El nombre 11 de la tribu. Para en homenaje a todos los poetas que están acá. Guiljero Mimica, također, posto ste čuli, eventualno ako želi. Hvala puno. Ti ste dobio po Marijan, ali sve jedno. Imao me rođaku također. Sada ne znam kakav je program, ja predlažem eventualno da pođemo kršćana, to bi ja moj tu Marko, tu je moj Marko i Mate, a Mate u stvari voli kršćane, tako da sam ja s njim dogovorio, ako Bog da zdravlje da ja ostarim, gori ću poći živjeti. Ja mislim da bi bio koktel, pa onda poslije toga. I onda ako hoćemo poći gore, vidite gdje se rođen. Ne, sada poslije koktela. Ne, tokom dana. Da eventualno vidi Guljero gdje mu je rođen dida Ivan. Bovo, Gonio. I tako gore. Nakon, tokom dana. Ovdje ispoje. Toliko za sve otrgo, Vojka je sve drugo van. Ja pozdravljam ovu trojku iz Čilea i dobrodošlicu vam želim od srca. To da svi troje pišete i da ste se udružili pokazuje koliko ste Mimičani, koliko je duboko u vašoj duši naslijeđe Mimica, koji Mimičani imaju tu rječitost, tu senzibilnost duše da se izrazi riječ. A to to ćete vidjeti i to nas posebno raduje.
I želim vam dobrodošlicu i da se ovdje dobro osjećate. Mi znamo da to iz prijašnjih dolazaka iz Argentine, iz Amerike i ovih drugih, kad bi došli prvi put nije se moglo govoriti jer je knedla u grlu bila i samo su suze išle. Les autres personnes qui arrivaient avant d'Argentine et cetera, ils ne pouvaient pas parler avec eux parce qu'ils avaient le cœur serré et les larmes aux yeux. Antes los que volvían a esta tierra ni siquiera podían hablar porque se ponían a llorar. Ali htjela sam vam samo napomenuti da se osjećate kući. Ressentez-vous comme à la maison. Si. Među svojima. Da. Jedan put Mimica, uvijek Mimica. Une fois Mimica pour toujours. Si. Da. Mlađe, neki nemem, neki son obrati. Hrvoje je najstariji Mimica, jedan od rijetkih koji je bio pre 50 godina u Čile. Lijepi čovjek, na lijepom mjestu, doživio sam 96 godina i u 96. godinu vas pozdravljam, kad sam imao 60 godina pozdravljam sam i Povenir, i Santiago, i Via del Mar, i kompletno. Puno vam hvala, puno vam hvala što ste došli u Mimice. Merci, hvala puno. Ovu ploču ćemo otkriti. Okay. Otvorit ćemo ploču. Tremendo. Qué lindo. Dale, miro nomás. Ay, ay, ay. Después no. Julia, reći još samo jednu rečenicu. Evo, ja bih samo još jednu rečenicu. Draga Vesna, dragi Eugenio, dragi Guillermo, evo vidite koliko smo mi moćni. Da je dragi Bog otjera oblake za ovu proceduru. Mi ga i dalje molimo, mislim, svi skupa, da vam dodijeli mirno rješenje vaših političkih problema sada u Čileu, da nekako smireno i racionalno dočekate Božić. Evo, to vam ovo. Ekipa. Ja vas pozdravljam se skupa ovim Mimica. Vi ste u Polveniru posadili lukino stablo i od vas tražimo da u Mimicama posadite ovu maslinu, koje je sveto drvo i koje će biti na spomen ovaj dan i nadam se da će naživit puno, puno generacija Mimica. Vous avez planté à Polvenir le lukino, l'arbre de luk, et il vous demande de planter cette, le, ici, ovdje, ovdje, ici, de planter l'arbre symbolique, voilà. Mi ćemo je posaditi, oni će formalno staviti tu, mi ćemo je posaditi uz ovaj. Dobro. Evo, vi ćete, gospod, staviti. Stavite tu, mi ćemo je kasnije. Vous pouvez la mettre là, puis on la montrera par la suite. Tu peux la mettre, mais là en bas peut-être. Voilà, par terre. Voilà. Eto. Evo, Mimičko himnu. Ajmo. Vole naše. Hoće biti. Sveti rok, a ne s Bogom, punto s Bogom, sveti rok. Sveti rok, sveti rok, Bogom majko,
Hvala. Thank you.